šta mislite o mogućnosti otvaranja mosta na Ibru? Ne veri. Zašto? Nema šanse. Mislim da nije pravo vreme za to? Nije. I neće ni biti pravo vreme. Ali sad će ovako. Inače, nema od toga ništa. Što oni pričaju, od toga nema ništa. Može oni šta hoće da pričaju, imaju oni dosta tamo. A nek jednom ostavi nas na miru. Bože sačuvaj. To sad za sad nije zgodno da se uradi. Treba ga otvoriti. Zašto se mostovi prave nego da se narod spaja? Ali treba da budemo obe strane, i Šiptari i mi Srbi, kao neka što smo živeli u bratstvu, jedinstvu, uzajemnom poštovanju, to vratiti pa onda otvarati sve živo. I Adriatik i hotel i tako dalje. A mislite sada još nisu tečajni uslovi? Molim? Mislite sada još nisu? Mislim da nisu. Zašto? Mislim da nisu. Još je napeta situacija. Rukovodstvo iz Prištine radi da celom šakom zauzme teritoriju, da kaže ovo je naše i mi ne damo ni pedalj. E, valjda je pametno rukovodstvo Srbije da to suzbije i da u normali život ovde. Između Albanaca i između Šiptara, Albanaca i nas Srba. Ne verujem. Ne verujem da je pravi trenutak. Zbog čega? Pa, mi nemamo ovde mira, a ne da imam slobodu da idem tamo. Stvar. Ja ne smem da odem do Bošnjačku sama. Osećate se nebezbedno? Pa, nebezbedno. Uvek strepiš, uvek šta će... Ako si nekog pogledao, šta me gledaš? Znači, mislite da otvaranje mosta ipak nije pravi trenutak? Ne, ne. Mi onako nemamo neku slobodu ni ovde, a ne još kad se otvori most. Tek onda nećemo da imamo.